Sandra. A posle prve pro Femina konferencije i druga izazvala dosta pažnje i učešće važnih panelista. Tema je bila zdravlje žene u Srbiji. Da, govorilo se o svesti žena u 21. veku i njihovom odnosu prema svom telu i zdravlju. Šta možemo učiniti na polju prevencije? Koji su to faktori koji najviše ugrožavaju zdravlje žena? Koliko je ona danas sama odgovorna prema sebi, neka su od pitanja na koje je dat odgovor na Profemine konferenciji, koja je u podnaslovu kao temu imala zdravlje žena. Procenti su se bitno, naravno, popravili i zahvaljujući napretku medicine i napretku države i celog društva, ali ponovo kada poredimo mesto Srbije u okviru Evrope, ono se nije pomerilo za 100 godina. Dakle, ona je i dalje na dnu i to je ono što mora da nas brine. Jedno od glavnih pitanja je šta su država i društvo učinili da dođe do poboljšanja zdravstvene svesti kod žena. Obaveza svih nas, prvo države, institucije države, pa onda i svih doktora, da sprovedu je masovnu zaštitu zdravlja i masovnu prevenciju. To ne sme ostati individualna akcija, koliko god ove bile dobre i važne. Zdravlje je previše važna stvar da bi bilo ostavljeno bolji pojedinca, hoće ili neće i slično. Magazin Lepota i zdravlje planira da na proleće ponovi konferenciju na temu Šta žene žele, a ovaj časopis će nastaviti da tretira uobičajene teme iz rubrika na ovakvim skupovima, jer, kako kažu, jedino rešenje je sastati se sa relevantnim ljudima iz različitih oblasti i dobiti odgovore što pre.